Verovatno, imat ćemo mogućnosti da sami upravljamo svojom opštinom i imat ćemo mogućnosti da u samoj skupštini Kosova učestvujemo za poboljšanje našeg života kao nacionalne manjine ovde na Kosovu. Došao sam da glasam, ali me nema u spisku. A zašto? Ne znam, ovaj put me nema u spisku, a stalno sam bio u spisku, a sada me nema. A sad ne možete da glasite? Pa ne može, če nisu u spisak, ne možete da glasite. Ni u drugom centru? Ni u centru drugom, ni ovdje nisam, ni u drugom centru nema me. A šta očekujete od ovih izbora? Pa nešto očekujemo bolje, za bolje budućnosti. Očekujemo, ako bude, ako ne bude zdravlje. Ko hoće da prenesete celome svijetu, a ne samo lokalnoj upravi ovdje, ne očekujem mnogo. Ne očekujem. Prevareni su svi narode Evrope i sveta, pa smo prevareni i mi. Šta će od ovoga da ispadne? Ako ovaj narod, ako vi mladi ne uzmete stvari u svoje ruke, da se okrenete svome životu i svojim uspjesima, od nas stari nema šta mnogo da se očekuje. Mesto je tačno otvoreno u 7:00. Do sada je sve bilo kako treba. Birači dolaze, glasaju. Koliko je broj birača? Pa na mom biračkom mjestu je do sada izašlo negdje oko 10%. Evo, možete da nam kažete cifru? Od 453 glasača izašlo je 40. Da li je bio neke nepravilnosti? Za sada ne.